pratioci, ljubi vas vaša Nana iz Gore Zelene. Evo mene u Gori Zelenoj. Šta Nana vaša radi? Sad će da vam kaže. Bere jednu jako zdravu biljku koju je Gospod Bog posadio na zemlji. Zašto je koristim? Sad će vam vaša Nana da kaže. Koristim je znači za izbacivanje otrova olova iz tela. Mi svi imamo puno otrova u sebi. Svi. Pa je poželjno da se lepo očisti organizam. Koga bolu bubrezi, ne daj Božim da ga bolu, nek se popije malo. Znači, vidite kako je lepo. Za kosti. Sad ću vam plako da je slikam, da je prepoznate. Mislim da ćete je prepoznati. Ona, ova što je velika jako, ovdje je šuma. Zato ona tako velika. A na livadama je mala. I onda, ali iste su, oni su, znači, sestre. Ili braća, kako god hoćete. Jer ja hoću sad da spremim, ako putujem daleko, kad se vratim, da se ovo ima, okačim ja lepo. Ona je šupljika vidžačić. Više moje alfe i ono će se polako da suši. Koga bolu kosti? Ima puno, znači, koristi od njega ili efekta. Pozdravljam vas vaša Nana iz prirode. Sada ću vam poslati još jedan video da snimim. Vidjela sam jednu lijek koji tera jad i čemer. Evo je mali, vidite kako je mali, ali lep i zdrav. Nema koje ovdje biljke, nema. Nabrala sam malo i... dere se ptica. I bokvice sam nabrala, ima i ruse, evo je, rusa. Čim ja dođem u prirodu, ja svaku biljku poznajem. Zato što i volim, zato i poznajem, ako nešto voliš. Ti to i naučiš. Evo jedne pjesmice. Zeleni se zoro, zelena livada, zeleni se zoro, moja zelena livada. Ptica mi se ruga. Na livadi zoro, na livadi zoro moja, na livadi zoro moja, izvor voda hladna. Evo čujete i pticu. Ne pi vodu zoro, ne pi vodu zoro moja, ne pi vodu zoro moja, sa svakog bunara. Tu su vodu zoro, čuj muzike, tu su vodu zoro moja, tu su vodu zoro moja, vile otrovale. Otrovaše zoro, otrovaše zoro moja, otrovaše zoro moja, dva vrana gavrana. I padoše zoro moja na tvoje dvorove. E, tako je to, volit ćete i pjesmu jednu. Pozdrav veliki, ljubi vas vaša Nana. Ćao, ptico.